I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u AX Airbus Gamer, danas igramo GTA 5 sa... Kako se ona ti zoveš? Sa Firezone. I probat ćemo ga pobjedit. Mi smo stari prijatelji sa PlayStation 3. Naša stara vremena. Na trojici. Ajde. Ja Sad na ću. trojka koliko smo mi igrali na nju. E, meni se jedna i pokvarila. Meni se nije. Ja imam više trojku od tebe, još mi se nije pokvarila. A ja imam dvije trojke, sada jednu četvoru. Brate, mi imam 5 godina trojku. Još mi nije puh. Evo, to je čudo. Ja sam ima... Prvi sam ima trojku, nu prvu, čin je izašla sam bija kupio, znaš ona stara, stara. Pa i ja. I ajmo, jedan, jedan. Vidi se da smo jednaki, vidi se. Dobro smo mi obodili, ja nisam dobro lopi. Priznajem to, loš sam ja. Ja, brate, di si ti? Ne. Sam sebe sam. Bolje, 1-0. A se to troši život, evo kam bude, glupost. E pa to je bolje. Brate, jesam te ubio. Ne. Gdje si ti? E, brate. Brate, ne. Te ubio. Ne. A je dobar. A ja sam treba ići od sinja. Nema veze, ajde. Sve je to za nas, igrače. Jeo, jao. Ja sam te koknuo, Ja tebe. dobro ti si bio. Pa da, to je bolje. Šta ti misliš ko će pobiti? Ode. Ne znam, možda ja, možda ti. A mislim ti, zato što ja ne znam sad tuđu. Ni meni je veliki džuzik, onaj četvorski, pa ne znam. Ma meni je od četvorke taman, ja s njime igram i na tricu. A je li to zanimljivo? Fuck. E sad tebe. Nis. Ne. 4-3 za mene. Nije 4-4, zato što si ti umrao, opet to znači. Aha. Što si me prilogio. Idi gol. Dis. Dobar. Odlično. Čekaj, ti radiš video? Da. A izgasi ono da me da ne čuje na TV-u. Zašto? Jesi nešto reći o tome? Neću, ako je bolj. Ako snimam sa tebom. Pa ne uključi tu, pa samo trebam te nešto reći. Ma ne da mi se reći sada, ajde. Smanja sam televiziju.
Jesmanje. Jesa, ne. Ne treba bi dva puta. Ne. Ma bez veze. Barem Aj. da bude izjedno. Fak, dobar. Jedi govno. Ono, znaš koliko od tebe prođe, ja mislim da te neće ubiti. Di si sada, stari moj, di si Ma sada? teško vjeti, ja sam mnogo lapio. E, ali čulo te se sad ovo da si nubije, sam ponovo pojača. Samo vjeti. Bra. Lapio. Ljudi, ja sam dobro lapio, ne baš toliko. Nije meni RPG najbolja pisa. Fuck. Dobar. Šta je ovo? Real gun. Ovo ja prvi put vidim. Ovo ti ima u offline, možeš otključiti. A, bez veze. Jedi govna, brat. Ode. Ufalio sam, nje venti. Uf. Skoro. Ajde igra. Ja tebe, ti meni. Ajde, nismo loši, Evo još nismo loši. jedan kill treba i gotov si. Jebota, pobiga sam. Dobro, Grlo me. ti gotovo. Ma pičku. To sam ti okrenut. Ovak Prvo sam puš. napišao, samo zato što sam te ubio. Ovo je ko Ti ima shotgun kako jebote. sad. Pa da, šta si mislio? Bez veze mi je puš. Pa igrali smo već s ovim. Ti Nisam. nikad nisi u životu igrao. Sa ovom puškom ne. Naravno. Najstvarniji. Uf. Jedi govno. Na pičku. Što sam ti ima napada za pičku? Ništa to ja tako Ništa. reći. A onda šuti. Pa ću ti ovaj kad sam te ubio. Ti ne znaš ni di sam. Ti si tamo prošao pored mene. No, pa šta ti je što mi je mavičis? Odo ja i neće za me više čut, nemoj A biti dobro ne. smo mi oba, mislim ja sam bolji na trojici. A jedi go. Znao sam. A kad kampaš dola, aj dođi dola. Evo me. A, pičko, nisam se ni diga. A daj. Dođe te ja ovo. Do, nemoj bježat, evo kam bježi. Di si ti? Sada ti pobije.
pobjede, znate. Dis. Pobjede. Ti iš pobjede. Što je ovo? Da bi ja drugu pušku jebao mi. Pa pobjede za te. Nema veze. Meni odlično. Pa igrat ćemo mi. You motherfucker man. Igrat ćemo još par. Pa je. A čekaj, samo stavi ja jednu rundu. Ne. Zostavio jednu rundu. Nisi ti meč, Winners. Pa nis, pa je. Idemo dalje, runda 2. Pa ne bi on pobjedao, on imao sreće, je li tako? Nisam imao nikakve sreće. Ma imao si ti sreću. Da nisam pobjedao. Imao si ti sreće. Ne. Ne! Jebem ti. To brate, prvi kill za mene. Oje, prvi kill za mene. Oje. Ajde, ajde, igraj. A nisam ti. Prvi kill za mene. Uff, sam sebe sam ubio. Ti mene, ja tebi. Znaš što bi ja volio, kad ovako jedan drugoga ubijemo, da se važi samo kill onome koga prije ubije. Ma jebi se, jel? Ne! Ubija se. Zašto? Pa šta ne trebaš govoriti kroz se riječi? Aj, neću. Pa ne govorim nije te. Sam te ubio? Ne. Ne. Ne ti ja pojma visi. Ajde, dođi ovdje malo gore. Stepence na stepence, nešto ugrlo. Ajde, uzmo ovu piću. Ti men govoriš da ne prostaća, ti men govoriš ne buć pićka. Ma, nisam tebi rekao. Ja sam rekao, nemoj. Dedovci vodi, pobjedit će vodi. Ne znam ja to, sedovci, to ono. A jebote! Kako? Uspije jebote. Niko. Sada ti ja imam sreću svoju, koju sam prije ubio. Mislim jer sad me neješ poderat nijedan. Kad se ja naliti na nekoga, neću nekoga. Eto ti, napokon viš. Pa šta je, ti imaš 16 kg, ja 15. Kako ću ja te pogledati? Ne bi. Cinko, mo. Ajde. Ne! Bääääää. Ja tebe ti men. Opet imam 10 kg. Hvala ti pridimo se 17 kg. To ti je sve skuplje koliko smo. Ne u jednom.
eventi. Da vi mislite ljudi ko će pobjediti? King Firezu ili Erbis? Ja mislim pa da ću pobjediti. Ja mislim da ću ja pobjediti. Na kampu. Nemo me odmah ubiti. Vidite kakav vam piče, ja tamo se slonim. E, a ja tamo bija pa leža na podu, on mene ubija. E, Opet, nikad nisi sve se vidio svoje. vraća, sve se plaća. Ajde. Nisi, brate. Brate, nego ti spredalek. Spredalek. A ti spredalek, dođi malo ovdje pošto. Šta ću Ajde, mi? jedi gone, ti tu ideš 5 metra od mene ima za mnom. A ja tebe ne mogu sretiti, evo, pet E, metara. pa što ti ja? Nisam ja kriv. Yes. Evo. Eto ti naj. Pa svaka čast, ništa ja nisam rekao. Pa samo kažu. Eto ti na, brate. Koga ćeš ti ubiti? Ubijat ćeš svog brata. Ej, Molin. pitaj svog tatu. Što? Ne, pitaj. Hoću. Ja možeš ti dok Minecraft, da, ja i Josip igramo za tvoj brat, a ti ne voliš. Ne, jel ti meni otac ne kupuje igrice, ja ti njih kupujem sam. Pa tako i ja. Zašto ti tata ne kupuje? Pa eto tako. On mi je kupio Meni PlayStation. nekad ne kupuje. A pa dobro, meni je za četvorku mi je kupio samo jednu igricu. Ja sam dobio svoj rođaka, trojku sam. Trojku me tata kupio. Što si ti dobio od rođaka? Četvorku. A meni je čača kupio četvorku. A tricu je isto on kupio. On kupi PlayStation, ja igrice. Brate, ne bih prodaj trojku. Neću. Šta će vam trojka? Šta će vam uopće trojka? Pa igramo na nju. A bolja ti će... No šta bi ti ja napravio? Šta? Lijepo ti prodao trojku, sve igrice sa trojke i onda ja bih to stavio u svoju banku, jer kod tate on nam čuva kad budemo veliki, da kupimo sebi za auto, ono vozačku ili štedim za igrice neke. Ma. Neka Ja ja se tako... ne voli ja prodavati, jel imam ono prvi PlayStation, drugi, treći, jebem ti nisam gledao. Imam sve PlayStatione, zato ne ti ja prodava. To ja Ja skupljam imam trojku kolekciju. i četvorku. Ja dvije jedinice, dvije dvice, dvije trice i dvije četvorke. Nemoš jedinki. Imam dvije jedinice. Govorim, ti imam dvije jedinice. Dvije dvice. Dvije trojke i dvije četvorke. Dvije četvorke. E, imam onu prvu četvorku, ona mi je u Zadru. Nju igram A kad... ti će ta da daješ svom bratu? Koga? Pa Jospu da može i on igra. Ma ne, da, ona A mi je u ti? Zadru. Pa dobro, kad je uzmeš. A Ali ja možeš nju ne... donositi tvoj brat. Ja nju ne A? donosim na Brač. Zašto? Pa zato to mi igra tamo od matere dečko. A nije to dvoje četvrtost. Je, moja je. A ko na njemu igra? Pa trenutačno kad ja nisam tamo igra mi od mame momak. Šta? Od babe?
Od mame. Od mame. Misliš tvoj tata? Ne. A od tvoje mame ta mama? E, dečko. Šta ti imaš dvoje tate? Nema dvoje tate, nego se meni mater i otac rastavili. To. Ja ću ti onako pogledati, jel tako i ne? Ne zna, ne zna. Ne baš će mi. Vidit ćemo. Što bježiš, što bježiš, pič? A ubit ćeš. A, pičko, bježiš, a, pičko, e sad si pička. Pa šta hoćeš, ti u rane godine trojici tako meni uvijek radi. A na trojici. Pa je. Trojka jedino ima oni deathmatch, nema ovo. Dobro, ja ti sad neću bižati. Ajde, jedan, jedan. Odlično. Ja u meni taman škola počela, ja nisam šao u škole, me grlo boli. Amo, daj mi zolju, daj mi lizu. Daj mi zolju, daj mi pištolj, daj mi pušku. Ubit ću ga, kao, ubit ću ga, kao bebe zvečku. Pardon. Allah way up. Gorcilo, jesi ti. Da. Na to ja. Je li igraš ti igraš? Pa igram i gledam. A nemoj me ubiti. Sestra mi udjela majke. A nemoj srat, ajde. A ne stvarno. Pa uzmi joj. Je, ovo ti sestra gađe, je. Da, pa sestra mi zna igrat. Dobro je, dobro je. A, zviđa se, je. Pa ne, stvarno mi ima... Čuja sam te, čuja sam, taj sad dođi vamo, daj mi da te ubije, aj. Šta si čuo? Da si reka zezan se. A jedi go. Aj dođi vamo da te... Ovo je ja. Eto sam na pičku. Tremarac. Samo varaš, samo varaš. Dobar. Ugasio taj film, jebote. Antonio. Nešto me ubija. A sestra mi stvarno uzela. Ne vjerujem ti. E, ne treba, boli me da ti ne rečem, brate.
Gle, ova sestra ti gađa ko profesionalac, onda sestra igra bolje od tebe. Ajde ga, ovo nema lažljiva. Zašto lažeš? Nemoj lažiti. Šta ću ti ja kad si ima vjeru? Ipak sam ja ljudi bolji. Je, na prevaru igraš. Čekaj, čekaj, ajde Prvi dođi put nas. sam pobjedio. On je pobjedio, ali ovo će biti drugi. Pobjeda! Allahu ja. Ne! Šta sam dobar. Znaš šta si ti Antonio za mene? Bot. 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 Šta kažeš? Da si ti za mene bot. Bot, šta je to? Ne znaš šta je to. Ne. Na primjer, kad igraš igricu protiv kompjutera, to su ti botovi oni. A pa ti misliš da sam ja kao baš pro koji kompjuter? Ma ne to. Bot je, na primjer, ono kad igraš, šta ja znam. Dobro, svejedno, objasni kasno. Ma di si osti, gori. Sada si jeba ješ? Ma jebo mi. E, pa ja ću stoje tu da ko treba cijelo vrijeme. A ti stoj. A bojim se ja, brate, te. Eto ti. Jedi govna, nisi da nisi. Jebem ti sve više. Ajde, Antonio. Ja. Kuće majke. Dobro. Ovaj put ne smiješ pobjediti. Pobjedi kako god.
Ajde, brate, ajde! Ajde, Ja ću brate! pobijedit. Ajde, go, pobjedi. Let's go, Michael. Dobar. Ne. Ma daj, ono ja opalim i ono te mene ubi. To ću ti ako si ti ja plovu. A ja ti ja sam ti kod onaj kompjuter kada igra. Ne možeš ga pobijeti ni da sludu biti. Je, kako ga ne možeš pobijeti? Kako onda proćeš GTA Jedan put sve story? pobijeda. Ja sam rekao da me ne možeš dva puta pobijeti. A ti sve jedan put brate pobijeti. A ja tebe sad dva puta. Mi ja sam ti proizvod. Dobre. Ali kaže on će mene pobijeti. A ne može ti ni pomoć sveti, ja vam te bilo. Tamo je neko pobjeda. Nema veze. Jebi se. Ajmo još malo. Ajde, čekaj. Dobit će nam puno pažnje. I dođe na ljudi, vidimo se u sljedećem videoklipu, do tada pozdrav.